Добре вечер, български слушалци. Аз съм Очарвич Горан, организатор фестивала Stonerizer, бивши Stonerizer Pool Festival, а сада Mount of Artan. Дойдите 1 и 2 юла, източна Сърбия, подножие планина Ртънь. Да, фестивал е кренул от 2003 година. Бил е посвечен нашим приятелю, кой е трагично настрадал. Да би касније, током година, то се модификувало у нешто друго и дакле ове године ће да буде 14. година по реду. Прво се стартовало је у граду Бољевцу, одакле смо сви ми, организатори и тај наш друг био, да би се 2010. преселио у подножију планине Ртънь. То је дводневни отворени, уради сам фестивал, бесплатан, који окупља бендове са Балкана. Понекад имамо и госте из других делове Европе. Посвећен је у последњих пар година, кренуо је као панк фестивал, да би сада био више окренут неком психоделичном и дум звуку. А люди који то радите сте четворица који сви потиће са тај регион, са Бољевце и тако да? Да. А четири люди, тако да? Да, наша четворица. Само да представиш сви који да, су люди? Да, ту смо ја, Горан Лучаревић, Дарио Миленковић, Александар Дивојевић и Милош Љубић. И нико сад не живе тамо, сваки си живе у свој град где да. Има своја сцена и донеси нешто. Тако је, тако и они су, сви смо раштркани, чак је у ствари један организатор живи на релацији Загреб-Лондон, ето ја сам у Нишу, ту је Нови Сад и Београд. I okupljamo se tamo jednom godišnje i uglavnom sve radimo online i sa distanci. Da bi tamo došli par dana pre festivala da sve postavimo na noge. Dobro, ti sam radiš sad online, pošto pova sa benda Entagen se selio u Beograd, pa i ko kompozitor tako na taj način radiš da, sad, da, da, za sad? Da, da, radimo online i Entagen. Добро, то се фестивал се ради за него цела година, али када наближи време да. Се па углавном почнемо са бендовима да се чујемо крајем децембра или можда почетком јанура. Пола бендова су углавном предност тим и бендови они који су наши пријатељски који свирају пар година уназад. Прво се њима јавимо уколико желе поново да дођу, да их испоштујемо на тај начин. I otprilike to bude pola od prošle godine i dodamo još 5-6 novih bendova, drugu polovinu. Dobro, ova godina datumi koji će biti? Ove godine je 1. i 2. jula, ta lokacija koja je zadnjih 6 godina. A bendovi? Bendovi su, nijedan bend nije iz Srbije, imamo iz Grčke tri benda, to su Dead Elephant i Dead Elephant iz Atine i iz Atine Field of Locust, iz Soluna je bend Acid Autumn, iz Bugarske imamo dva benda, iz Sofije Titov Divine i Feedbacker. Iz Rumunije, iz Oradeje imamo Topografer, Tausk i iz Temišvara i Kluža VVVLV. Iz Mađarske je to Trom for Mert i iz Slovenije Snog. A šta kaže statistika, ljudi dolaze sa koji regionova za festival najviše, da. Zadnji godine, da? Da, pre jedno, do pre jedno tri godina najviše su iz Rumunije ljudi dolazili, a sada možda zadnje godine, zadnje dve, se možda to izjednačilo sa ljudima iz Bugarske. Dobro, a твој утисок како е за остварање неке сцена и тоа во регион кој не е тако лако да се тоа, тоа не е Београд, не е Војводина, каде е близ до Мађарска и све. Да, да, па ето требало нам е, су нам све ове године да би дошли до тог ниво да можемо
да привучемо и бендове, а и публику из, из других неких краева, посебно што смо далеко од Београда или Новог Сада, али самим тим смо ближе Бугарској и Румунији. Добро, а шта би рекао на тих люди кои никад не са чули о фестивала, како може да дојде, како да се... Да, из правца севера се стиже возом или автобусом до Парачина, возом до Парачина, автобусом до Болјевца и постоји на раднички автобус кој се стиже из града Болјевца кој иде само петком. Утре поподне вози до тог населја Ртанј или просто колима може да се стигне из правца Ниша преко Соко Бање или преко Заечара, може аутопутем поново преко Парачина и пре Болјевца је одвајање 10 км пре града за населје Ртанј у подножју планине Ртанј. Добро, а када се стиже там, свети је опенер на шатерите? Да, то је дешавање испред напуштеног пионирског дома, постоји бесплатан камп, бина је на отвореном, на располагање има и заједничка простори за спавање са врећама, где сваки гост добија душек за спавање, а могуће да ће бити и собе на располагање чак бесплатне ове године. Преко дана се кува и бесплатан ручак, ради се сито штампа са мотивом мајца, са мотивом фестивала за ту годину, са бендовима који наступају за ту годину, свако може своју мајцу дух да донесе и штампа је бесплатна, сито штампа се ради. Током дана свираће два бенда, а током вечери у петок и суботу по четири. Добро, а за тих люди који са од тај региона, дали сте остварили своја публика полако, која не долази од Румунија, од Београд или од Бугарска, а која си од тај дел Србије? Из тог дела Србије, па... Da, uglavnom imamo ljude iz Zaječara, Bora koji su se ustalili i poslednjih godina sve više iz Niša, ali što je vrlo čudno, očekivali smo ih ranije, ali zadnje 2-3 godine ima odzivi iz Niša. I iz Ćuprije, Jagode ima odziva, pošto je već dve godine za redom, poslednje dve godine svirao odličan band iz Ćuprije, Oval Accident.